dođi. Pa gde si ti? Slušaj, moram ti objasnim neke stvari. Vidi, čekaj, lizi me posle me lizi, nemoj sad. Vidiš, ovako, gledaj, evo sad ću ti pustim nešto, gledaj tamo, vidi. Aha, vidi, to mora gledat, to su, znaš kako ti objasnim, to su fornići, to gledaju odrasle osobe, to nije za tebe. U stvari, mislim, pazi, ti si već odrasao čovek, mogo bi da postaješ da juri ženske. Ono tamo uopšte nije loše. I ti ne bi bilo loše sad da kreneš, pa tamo gledaj da je ženska, nema u mene. Kakav si mani. Ajde, drži i napravi soul, kao što si gledao u ovoj fornići. Ajde, cepi. Prco! Ti neće normalno. Pa šta radiš to? Sad ću te snimim da te pustim na YouTube da te gledaju ljudi. Ne jastuk! Prso! Pa sam ti objasnio, ženske treba da... Dobro, nije ni taj jastuk los. Nije los. Okreni ga s druge strane, tako. Vežbaj na jastuk, pa poslije ćeš valjda i da nađe žensku. Bože mi se. Sad te pustim na YouTube, te gledaju. Uopšte nije bilo loše. Majke mu, kako po ovom jastuku strašno. Ali vidi, tako moraš ti komšinicu neku. Pa da, ne može ti samo jastučići. Ali ne mene ne smiješ tako da nas kacaš, nego samo na jastuci. Vazi, može? Ajde. Nađemo neki drugi jastuk, neki bolji.